Drugari, spremamo lososa. Znači, ne trebate ulje da ubacite, pošto je riba jako masna, još je malo zaleđena. Pa ćemo da vidimo sad šta će ispasti. Inače, ja ovo nikada nisam spremao, žena sprema. A najde rekao da snimamo neki video. Zanimljiv. Eto ga, sad je on ubačen. Uključili smo društvo, znači losos je ubačen bez ikakvog ulja, pošto je riba jako masna, nadamo se da će ispasti dobro. Inače ja ovo prvi put spremam, žena uvijek spremala, ali ja sam sad uzeo radi nekog videa, rekao da napravimo nešto zanimljivo, pa ćemo vidjeti kako će ispasti to. Idem sada da ogulim luk, pa se opet javim. Prije nego što ubacimo ovu, malo ćemo da se naliju. Da vidimo šta će se dešava. Sad ćemo da luk ubacimo da malo zamiriši. Pa ćemo da ribu okrenemo još malo. S druge strane. Kao što vidite, ja nešto nisam u tome vješ, ali pa vješ da jedeš. Iće to super to. Izvinjam se ako vam zruje ova jako, pokušat ćemo je smanjiti. Ventilacija. Znači ovo nećemo ništa editovati, samo snimimo, izbacimo i jedemo. Slušajte nas. Tu smo opet, sad ćemo ubaciti ovo slatke paprike, zelene neke. Malo će to sad da se tako peče. Da smo vidimo. Ruto imamo neki ruski hači za ribu, sad ćemo i to da ubaciti. O, kamera se trese. Nema veze. Tako. Možemo ono, sve to mi da radimo upino, da editujemo za ovo ono, ali to je sve izgubljenje vremena. Znači sve snimamo onako kako jeste. Da možete da vidite što radim. Malo levo, pa sesto, ipak je to super sve. Još se malo začina po ovoj korici, okolo ovo ono. Sad ćemo još da nešto smislimo, sad da ubacimo. Otvorim frižider pa šta mi padne pod ruku to ubacim unutra. Zec voli kupus, kupus voli rosu, a ja volim šargarepu da ubacim u ovome sosu. Evo vidite malo šargarepice, to će da se rastopi sve, nadamo se, unutra pa ćemo se javimo opet kad nešto smislimo. Društvo, ovo je propir, ali ovo nećemo ovdje ubaciti, nego ćemo da ga skuvamo, pa ćemo da napravimo salatu, krompir salatu. Idemo to da operemo, da ubacimo da se skuva. Mogao sam i ranije da se setim, ali šta ću, nije mi palo na pamet. Krompir je ubačen, da se skuva, od toga ćemo da napravimo salatu, snimit ćemo sve. Riba nam je ovdje, sprema se, sve će to da se rastopi. Znači da bude odlično, nadamo se. Tako, pa se javimo opet. Društvo, išao sam da upitam šta da radim. Nisam znao, je mi ovo sve ok, kaže žena, imaš u frižideru rama. Neki sastojak, njega kaže, ubaciš i super će to sve ovoga. Ramo, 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 druže moj, daj da stavim sos tvoj. Ramo, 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 druže moj, ova riba će da bude stara slatka. Jaj, braćala, jeste, evo, pravo je, 100%, 100%, evo, rama, rastura. Sad će valjati to da se sve, ono, sjedini, da se ovo, ono, valjati će bude ukusno, nemam pojma. Onda sam im previše sipao,
Umočit ćemo hleba je. Biće dobro, ajde. Društvo, ako vam nije teško, zapratite ovaj YouTube. Da imate svaki dan novi video, ćemo pokušavati da izbacimo. Razne videa. Znači, nekad hrana, nekad ovo, nekad ono. YouTube, laka lova. Morao sam upali moje ventilacije, zato što se uguši ovdje čovječ. Riba će da mi zagori. Neće sad, dobro. Super je. Nadamo se da će ispadne sve super. Sad opet ću isključiti ovaj da upali ventilaciju. Ništa se ne vidi u kuhinji. Joj, drugari, ja mislim da je ova riba zagorila. Ne, stvar je odličaj. Super je, odmah ću da ugasim. Riba se spremila. Tako, još treba se skuhati krompir. Krompir, evo ga, ubrzano radi, rekao sam da malo požuri, pa ovako, pojačali smo na osmicu, ajde požuri, radite, gladan sam, e. Mislim da će bude super to. Društvo, riba se ispekla, valjda će ispane dobro. Sigurno je ukusna, ali je ovako ružno na oko, ali ukus, ja mislim, rastura. Još da se skuva krompir, pa napravimo krompir salatu i tu ima jedan ekstra isto recept koji ću da vam snimim, pa ćete vidjeti. Znači, rastura je. Živjeli pa se vidimo. Prije hrane ćemo jednu popijem, jedna rakica lozovača iz Hrvatske donešena. Znači, rastura, super je za zdravlje. Ima sve vitamine u sebi. Malo ujeda, zato što ja nisam to navikao, ali proći će. Idem sad da se napijem vode malo. A, još malo, pa je gotovo. Pa ćemo da ogulimo to, pa ćemo iseći za salatu. Ja ću ubacim jedan sastojak za magrulo. Čekaj, moram obrišati malo hamelu. Za magrulo, isparenja su velike. Rekao sam u tim da požurim, ne mogu više ne da sačekam. Evo je nekako smo skrpili krompir salatu, ovo mi upo već. Senfa. Mislio sam da ispravam i upo, evako. Malo senfa. Kažu da je ukusno to se ubaci. Dodamo malo vegete. I onda ide neki balsamico. To malo zalije i sad ćemo to da izmiješam, ali ja to moram raditi s dvije ruke, pa tako da ću da ugasim sad. Samo da vidite ovaj balsamico, to sam stavio unutra. Tu je ribica, tu je salatica, sad idemo to da omlatimo. Izvinite što tu sada nema neke fancy dekoracije sa onim helenišom, ali stavili smo ovo ispod zelenu racu, tako da je to to. Svakako je ukusno, već sam probao. Vidimo se posle.